Danas idemo igramo Garden of Banban 3. Napokon je izašla Garden of Banban 3 igrica i danas ćemo igrati zajedno. Bacite brzo like i subscribe na kanal da stignemo do 70.000 subscribera ako želite gledati još Garden of Banban na ovom kanalu. A mi idemo u video. Evo nas ljudi u Banban 3 igrici i pogledajte sve karaktere ovdje, oh my god, evo je i Tarta Bird, evo ga i Nom Nom, evo ga i Banban i Stinger, jao ljudi moji, ja sam spreman za ovo, ne znam da li ste vi spremni, okej, evo nas ovdje, dobro, ovo ćemo da prebacimo samo na vreme, roditelj neki traži dete nestalo, okej, moramo da se prebacimo na vreme i vreme je delikatna stvar, okej, ljudi moji, opa, pogledajte ovo ljudi moji, oh my god, okej. Oh my god, ljudi, šta sad? Šta će sad biti? Okej, evo nas ovdje. Dobro, da vidimo da li ima nešto ovdje. Ne, okej. Ja mislim da je ljudi vreme da krenemo odmah u akciju. Znači, ja se iskreno malo prašim. Okej, tu je Queen Bouncella. Okej, ona ne volim nju nešto. Okej, imamo ovu stvarčicu ovdje. Dobro, to nećemo još uzmano papir. Kaže nešto nebitno papir, ali nebitno. Ona nam kaže da mu je drago što smo preživeli. Imamo neki giant crash elevator. Znači, pali smo iz nekog lifta, ljudi moji. Tako da, samo ja da pokupim ovo dobro. Znači ću ovo što pre da ljudi uradim, zato što se jako plašim, okej ljudi, baš sam uplašen iskreno. Tako da, ovdje priča nešto o nekim čudnim stvarima, ali dobro, ovaj čikica me malo isto plaši koji govori gore. Treba da uzem ovu baterijicu, ljudi moji, nešto neće mi pokupi bateriju, ne znam zašto neće mi pokupi bateriju. Okej, ljudi, neće da pokupi bateriju, ali nema veze, nema ovdje ništa se pokupi. Dobro, da proverimo samo ovdje da li imamo neki tape da stavimo, ne, nemamo nikakav snimak. Dobro, okej, mislim da će nam sad dati da uzemo ovu baterijicu ovdje, ili šta je već ovo, okej, da, uzeli smo baterijicu još jednu, dobro, sad treba da dođemo ovdje, kažem da kontrolišemo ovaj dron, da namestimo, dobro, oko ovamo ljudi, evo ga, prebacio se dron, to je to smo dobro radili ljudi, okej, to je to, sad bi trebalo da se otvore vrata, ali tako, moramo još ovdje kliknuti, ajde. Okej, stavili smo to tu, jesam dobro kliknuo, jesam, dobro sam kliknuo ljudi moji, sad bi trebalo se otvore vrata, otvaraju se vrata, okej, otvorila su se vrata, da li imamo neki tape da playamo, nemamo, okej, moramo keycard da uzemo ljudi, okej, imamo ovo čudo ovdje za crtanje, tako da morat ćemo i to da posle namestimo, okej, ili ćemo sad, ne znam da li to sad uradim, okej, uzet ćemo sad, to nebitno, pogledajte ovdje Nabnalena kakva je crna Nabnalena ljudi, napišite koji mi je najstrašniji karakter u ovome, znači, meni je definitivno Banban najstrašniji, onako crvenje, i malo isto, Stinger Flynn mi je isto onako, plašim se od njega, ne znam ljudi, plašim se, okej, imamo sad ovo, okej, Dear Mami, ovo piše ovo dete je napisalo za mamu pismo, oh my god, ljudi moji, pisalo je za mamu pismo, okej, ljudi, ovo ne valja ništa, okej, treba se, bacamo sad sve ovo ovdje, i sad treba da stavimo još ovo jedno, još ova, ajde, bravo, ajde, 3 days later. Ne, nije ostala ni jedna više, dobro, sad ćemo da stavimo karticu ovamo, treba da ubacimo karticu tu, ajde, stavi karticu, okej, šta kaže, što je to bilo? Čuo se neko. Ne, to je ovo, oh my god, uplašio sam se ljudi. Okej, moramo da pokupimo nagradu, kaže, znači moramo da pokupimo nagradicu sad za ovo. Ne znam koliko je dobra ova nagrada ljudi, oh my god, samo treba da uzemo ovo, okej, to je to. I sad imamo još jedan, oh my god, jel to Nab? Nab, gde si Nab? Idemo ka njemu ljudi, pa te bežiš Nab, jao ljudi, ja volim da ih jurim, ne znam jel vi volite da ih jurim, da nema nešto ovdje još da se odradi, ili idemo na lift, bravo, to je to, odradio sam kako treba, ljudi, ovo je zeznuto ljudi, okej, idemo, sad ćemo da se teleportujemo, jao ljudi moji, ide teleport, jesam ja to vidio Stinger, vidio sam Stinger Flynna, evo ga Stinger Flynn ovdje, treba da idemo kod njega, oh my god, da li ćemo ići kod njega, okej, da li mogu, ne, moram da nađem, mislio sam da mogu odmah, treba nam ključ za ovo, dobro, okej, imamo dronove ovdje isto, ali ovdje nemamo ništa čoveče, još uvijek proveravam samo da vidim da li ima nešto ovdje da se pokupi što se kaže, okej, dron je tu, dobro. Znači imamo drona koji bi trebao da nam pomogne, ali sad moramo da nađemo što je ostalo ovdje. Znači imamo X-ića, moramo ovdje ući 100%. Ajde Mićo, kreni. Mićo, drone će krene!
ajde, vi kako sporo leti, ajde, kreni. Ljudi, mnogo me zezaju ovi dronovi. Pa što ne možeš da prođeš? Morat ću ovde da ga stavim, ljudi, morat ću jednostavno ovde da ga prebacim, tako da prebacimo ga ovde odmah. Ljudi, mislim da sam našao rešenje, moramo staviti dron na ovaj X i da ga stavimo sad ovde, okej. Znači, malo sam se zbunila bila, ali nema veze, sad ćemo da ga prebacimo ovde i idemo kao ovamo, okej, idemo kao ovamo, ljudi, definitivno. Znači, moramo otići da bacimo ga ovde, okej, sad ga klikni, dobro, šta se sad dešava? Sad će da ide na X i sad moramo da ga prebacimo kao ovamo da izleti na ovaj X i sad će slomiti staklo 100%, ali tako? To je to, bravo! Kakav si doktor Fluffy, vidite ljudi, malo mi je trebalo vremena da razmislim, okej, uzeli smo sad, to je to, uzeli smo Floor 3 karticu i sad idemo 100% kod Stinger Flina, znači završit ćemo kod njega 100%. Gledajte se na ovo. Jao, sam rekao idemo kod Stinger Flina. Jao, rekao sam evo nas kod Stinger Flina. Jao, ljudi moji, sad idemo dole. Oh my god. Okej, idemo na stepenice. Okej, pozvali smo signaliziramo, proveravamo. Možda da mi dođe ovde dronić naš. Okej, čekajte samo da imamo. Okej, ovde je previše mračno. Ovo mi se ne sviđa uopšte, ljudi, ovde je previše mračno. Uplašio sam se. Šta? Pogledajte koliki je Stinger Flynn. Da li moramo da idemo ispod njega? Ovo mi se već ne sviđa. Već znate šta će se desiti ovdje. Već znate kako će da me uvati za glavu i ima da me prebije 100%. Sad će se okrenu. 100% će nešto da kaže. Gledajte samo kad se otvori oko. Okej, ne želim da trenutno komuniciram s njim, ne komunicira mi se. Želim samo da prođem. Ajde, mama. A few moments later. Okej, ljudi moji, kliknuli smo ovo za komunikaciju i... Okej. Ništa se nije desilo, A što me... Kaže da smo imali težak dan, može da kaže. Hoće da nam kaže da nas zeza, da mi hoćemo da spasimo dete, ali nam on ne da. I kaže da ga se plašimo. Kaže da napustimo ovo mesto, nećemo napustiti. I da izgubimo memoriju od ovoga i da zaboravimo totalno na ovo. Neće se to desiti. Stinger Fline, neće se to desiti 100%, mi smo najjači. I kaže sutra će biti bolji dan. Ne zanimaš nas, Stingeru, to nas ne zanima. I šta se dešava? Na ostrvu smo, ljudi moji. Šta je ovo gore? Kaže, welcome to my home. Dobrodošao u moju kuću, moj svet. Ljudi, ovo ne valja. On kaže da ga nikad nije pipnulo sunce. Kao da li mogu da zamislim to? Izvini, bako, meni pipa sunce svaki dan. Ljudi, mnogo gluposti priče, jede gluposti ovde neke, jede kornjiču. Nećemo ninja kornjiče, stvarno. Okej, vidimo šta će sad biti. Kaže da mu se sviđa naše samopouzdanje, tako nećemo izgubiti naš život i da vidimo naše dete. A few moments later. Kaže no liver. Evo ga bamban, ljudi moji. Okej. Oh my god. Kaže da moramo da imamo mnogo organa. I šta ću da jedem ako nemam šta da jedem od tebe, oh my god. Izgleda da će morati gledati negde drugde. Okej, videli smo Bambana. Okej, Bamban nije dobar. Bamban, ne sviđa mi se tvoje ponašanje, Bamban. Bamban, nisi normalan, Bamban. Nemoj da me jedeš, molim te. Zanima me gde su samo Pila i Tarta Bird. Znači oni me zanimaju mnogo gde su te naše ptičice. Da imamo gde smo sad. Okej, gde smo sad, šta je ovo, čoveče? Šta je ovo? Deluje mi kao da smo Stinger Flynn, ljudi moji, ili mi se čini, da pišite mi u komentarima da li vama to deluje, ljudi. Okej, moramo da uzemo sad ovo ovde da pucamo, znači moramo da uzemo raketice. Šta da radim? Okej, šta se desilo ovde? Okej, mislim da treba da ovo pucamo sad, ali ne znam majke mi šta, okej, gde smo sad? Okej, ne vidim ništa, majke mi ljudi, ne vidim ništa, moram da upalim ovo, da izutaram, okej. Ajmo, da će biti ovde, ne, iza je, gde stane, ajde pucamo. Okej, bum, bravo. 3 days later. Okej, ali to? Da, mislim da je to. Mislim da smo sve ispogazili. Oh my god, dobro. Vidimo što ima ovde. Mislim da bi trebali sad da nađemo nešto ovde. Ne, mislim da će samo skener da radi, da. Radi skener, dobro. Vidimo gde sad, ljudi moji, joj. Dobro, pa nismo nekih jumpscare-ova imali. Čini mi se da ćemo morati u mrak da idemo. Mislim da će to morati ovde da se uradi. Okej, da, dobro, ima svetlo. Joj. Šta je ovo, ljudi moji? Ko je ovaj? Ja ne znam ovog, ljudi moji, da li vi znate ko je ovo? Ko je ovaj? Halo, ja ne znam, ljudi, ko je ovaj?
liči mi na puža nekog. Sad smo kod šerif Todstera! Kod šerifa smo! Oh my god, kod šerifa smo, ljudi. Okej, ali ja ne znam ko je onaj bio, ne mogu da prepoznam ko je onaj bio. Onaj župu. On je žipu, nije mi ličio ni na koga. Moramo da uzmemo kriminalce i da ih stavimo u zatvor. Znači sad ćemo naći kriminalce i stavit ćemo ih u zatvor. Evo ih kriminalci, evo ih naši kriminalci. A few moments later. Ajde, uzmi ga. To je to, pokupili smo, okej. Imamo sad videotape, napokon imamo video ljudi koji ćemo moći da pogledamo. I također moramo sve kriminalce da povatamo. Sad ćemo da povatamo lagano sve kriminalce. 3 days later. Približavamo se kraju s kriminalcima i stavili smo ih sve skoro ovdje. Okej, to je dobro. Mislim da je ostalo još malo jako kriminalaca. Mislim da više i nije. Znači sve sam ih nabavio. Kriminalci su u zatvoru, ako mene pitate. Sad ja bih želeo da vidim znači moramo po ovom putu da idemo. Okej. Moramo stanemo na zeleno, sad moramo ovim putem, znači moramo samo kako svetlo kaže, svetlo. Ja sam uplašio ljudi, svetlo, desit će se nešto 100% ovde. Okej, znači idemo kod šerifa Todstera, ne sviđa mi se ovo. Ne sviđa mi se uopšte ovo, ljudi moji. Okej, dobro, moramo pređemo ovdje, mislim da će sad ovo biti to, dobro, bravo. Okej, sad moramo se vratimo nazad. A čudno što se sva svetla ne aktiviraju. Okej, bravo, dobro, već sam se uplašio da se nešto desiti ako ostanem predugo u mraku. Okej, bravo, ajmo sad, prikaži svetlo. Okej, dobro je, tu je, još ja gledam koji je put ostao nazad, ljudi moji, da vidim šta se dešava, da me neko ne prati. Okej, uplašio sam se već, dobro. Idemo levo, ajmo, skakući, kako lepo skakućemo u igricu, ljudi moji, baš skakućem ga fino. Oh my god, otvorili su se vrati, ljudi moji, povatali smo kriminalce, odradili smo sve ove sitne taskove ovdje što smo imali i da vidimo šta će sad ovdje biti. Okej, gdje smo sad? Nabnelena, ne mogu da izgovorim ime kako se upravo... Vidio sam je, ljudi, vidio sam je 100%, jeste vidjeli? Vidio sam je 100%! Ali moramo da idemo kod Nabnana i Nabnelene. A few moments later. Ljudi, sad želim da pogledam video, da li mogu da pogledam na ovim TV-ima? Ne da mi da pogledam na video na TV-u, pošto imamo videotape ako niste znali, ali mi ne da ovdje, ne znam zašto ne želi da pogleda, dobro, nema veze. Mislim, ljudi, da je vreme, i svi znate zašto, da odemo kod Nabnana i Nabnelene, tako da idemo, ljudi, polako vamo. Okej. Ljudi moji, imamo nas opet ovdje kod ove sobe sa X-evima. Ono što se desilo malo pre nije bilo dobro. Samo da prodim još jednom da nema nešto ovdje. Dobro, nema ništa ovdje. Ništa, idemo vamo, ljudi moji. Klikćemo i idemo dalje. Možemo pogledati ovdje videotape. Okej, idemo da pogledamo videotape. Okej, ko je ovo? Je ovo šerif? Evo ga šerif. Okej, šta se desiti sa šerifom? Čekaj, imamo šta se desiti sa šerifom samo. Okej, šerif skakuće i dalje. Gledamo šerifa, ljudi moji, oh my god, evo ga šerif. To je, moguće da to je sa šerifom. Okej, ljudi moji, evo nas na još jednoj željenoj destinaciji. Kakav je ovo papir? Okej, dobro. Samo da im da li će da me pusti ovdje. Će me pustiti ovdje. Pustit će me. Okej. Ljudi, mislim da je najbolje da ovo ostavimo za drugu epizodu, tako da uskoro izlazi druga epizoda. Mislim da je najbolje da završimo ovo u drugoj epizodi, tako da... To je najbolja ideja! To je to, ljudi, što se tiče ovog videa, hvala puno što ste gledali. Ako želite još da gledate Bambana na mom kanalu, bacite brzo subscribe da stignemo 80.000 i pogledajte obavezno prošli video ako niste.